Lepota Inđijske varošice upravo je u drvoredu koji se proteže duž cele ulice Vojvode Stepe, popularnog inđijskog šetališta. Mesto za predah i uživanje upravo su stabla lipa koja svojim mirisom mame prolaznike. Međutim, za prvomajske praznike dva stabla lipe su posečena na šetalištu, što su građani strogo osudili. I meni je jako žao što je ovo urađeno. I ovo me iznenadilo. Jutro smo u novinama videli. Nije trebalo da ih iseče, a kada ih je već iseče, onda bi trebalo nešto posaditi drugo mesto njih. U ulici Vojvode Stepe ima 126 stabala lipe. Nadležno javno-komunalno preduzeće Komunalac krajem prošle godine u saradnji sa Institutom za nizijsko šumarstvo uradilo je zdravstveni pregled svih stabala gde su predložene sve mere o daljim postupcima. Međutim, neko je isekao potpuno zdrava stabla. Mi smo stigli, ali ne baš na vreme, ali činilo mi se na licu mesta da smo stigli na vreme da ne bi se ništa promenilo. Oni su naumili da poseku ta dva drveta, to su posekli, ono što smo samo uspeli da im ne damo donesu grane i stablo koje su posekli, mi smo ga smestili kod nas u zelenilo i vidjet ćemo šta ćemo dalje sa tim stablima. Na lice mesta odmah su izašle sve nadležne opštinske službe. Inspektori odeljenja za inspekcijske poslove sačinili su zapisnik. Prema zvaničnom zapisniku Odeljenja za inspekcijske poslove opštine Inđija, nalogodavac ovog nedela je DV iz Inđije, dok je konkretnu seču izvršilo nekoliko lica iz Inđije i Krčedina. Ono što dodatno uvećava problem je činjenica da su stabla isečena tako da ne mogu da se oporave i nastave rast, kažu stručnjaci. Izuzetno nisko su ostavljene krošnje, tako da kažem, tako da mi ćemo pokušati, ostavit ćemo stabla pa vidjet ćemo kako će teći dalje, ali mislim da im nema spasa, jer krošnje su uništene, ostale samo deblo, iz debla će rasti dalje, mislim to je lipa, ona se obnavlja, ali pitanje je kakva će biti krošnja. Prema nezvaničnim informacijama, lipe isekao vlasnik kuće ispred koje su rasla ova stabla. Intervenisala je i policija koja je privela vinovnike ovog krivičnog dela.